Uvaženi predstavnici ambasade Ruske federacije, uvaženi predstavnici ministarstva, uvaženi profesori, dame i gospodo. Pre svega želim da se zahvalim profesoru Kovaču i gospodinu Raševiću na prilici da učestvujemo u radu ove konferencije. Kao što je najavljeno, tema će biti energetska bezbednost Evropske unije i sama tema je koncipirana tako da se energetska bezbednost posmatra u svetlu aktuelne energetske tranzicije koja i jeste zvanična politika Evropske unije. Pod njome se pre svega podrazumeva tranzicija u pravcu većeg korišćenja obnovljivih izvora energije, povećanju energetske efikasnosti i daljem razvoju i, kako bi rekao, sjedinjavanju celog energetskog tržišta Evropske unije. O tome ćemo kasnije nešto i više govoriti. Na samom početku, kada govorimo o energetskoj bezbednosti, već smo nešto i čuli što se tiče samog teorijskog okvira, on se tokom istorije značajno menjao od sredine 20. veka kada je u fokusu bila nafta. Taj period se uslovno može i nazvati nekom prvom fazom u definisanju i o samom teorijskom okviru energetske bezbednosti, kada je energetska bezbednost bila vezana za sigurnost snabdevanja naftom pre svega, a sam fokus je bio u energetici na konstantnom privrednom razvoju i povećanju potrošnje. Neku drugu fazu koju imamo, to jeste sa 74. godinom i prvom energetskom krizom ili prvom naftnom krizom koja se javlja u svetu, kada fokus sa samo potrošnje i nafte i privrednog rasta se menja, da kažem širi, a samom tim širi se i teorijski okvir energetske bezbednosti, kada imamo i druga pitanja u fokusu kao što su energetske uštede, supstitucija nafte, smanjenje zavisnosti od uvoza i drugo. Na kraju imamo treću fazu, aktuelnu fazu koja nastupa nakon 2000. godine, takozvana faza energetskog balansa, gde su uz savremena pitanja energetike, a samim tim i u savremena i aktuelna pitanja za energetsku bezbednost uvršćena i druga pitanja kao što su klimatske promene, konkurentnost energetskog tržišta, tranzicija ka niskougljeničnoj energetici, povećanju udela obnovljivih izvora energije, buduće ulozi prirodnog gasa u toj energetskoj tranziciji, energetskoj efikasnosti i tome slično. Što se tiče definisanja energetske bezbednosti i njenog shvatanja u teoriji i od zvaničnih organa Evropske unije, kada se pokuša i pristupi analizi samog pojma, ono što je prvi zaključak koji se nameće jeste da definicija energetske bezbednosti u velikoj meri je zavisna od konteksta. Šta to znači? To znači da države prilikom definisanja energetske bezbednosti polaze pre svega od sopstvenog privrednog razvoja, geopolitičkog okruženja, onda kako oni vide i njihovi strateški dokumenti, kako definišu budući ekonomski, socijalni, ekološki razvoj. Kako bi se te pojmovne razlike smanjile, kako bismo bili u mogućnosti da kvalitativno i kvantitativno analiziramo energetsku bezbednost nekog regiona ili neke države, teži se tom takozvanom pristupu višedimenzionalnosti, gde mi u stvari, uvažavajući premisu da energetska bezbednost zahteva jedan višedimenzionalni i multidisciplinarni pristup, ona podrazumeva sva ona savremena pitanja koje sam ja naveo, a koja su sada i deo savremene energetike i samim tim energetske bezbednosti. Ako je tako posmatramo, ona se može definisati kao ravnopravno, dostupno, pristupačno, pouzdano, efikasno, ekološki i društveni prihvatljivo pružanje energetskih usluga krajnjim korisnicima uz uvažavanje koncepata individualne bezbednosti ljudskih prava i održivog razvoja. U korelaciji sa ovom definicijom jeste i definicija energetske bezbednosti Evropske unije, koja je definiše kao sposobnost da se buduće energetske potrebe zadovoljavaju korišćenjem domaćih resursa na ekonomski opravdan način ili iz spoljnih izvora po adekvatnim pristupačnim uslovima. Dodatak ovome jeste i okvirna strategija Evropske unije, koja navodi da su glavni prioriteti Unije u izgradnji energetskog sistema sigurna, pristupačna, čista i održiva energija. Dakle, značajno u korelaciji sa ovim, da kažem, višedimenzionalnim pristupom samog definisanja pojma. Sada ukratko neke osnovne karakteristike energetskog sistema Evropske unije, da bi se malo bolje upoznali sa trenutnom situacijom. Što se tiče finalne potrošnje iz 2018. ona je iznosila 939 miliona tona ekvivalentne nafte, što je približno isto kao i 2017. godine. Ovaj podatak sam po sebi možda ne govori mnogo, ali ako se poredi istorijska potrošnja Evropske unije, ona je beležila blagi rast sve do 1994. godine,
posle čega raste nešto bržim tempom do 2006. godine kada dostiže istorijski maksimum od 991 miliona tona ekvivalentne nafte. Ako uporedimo sa današnjom potrošnjom, ona je u izvesnoj meri, dakle, danas manja i pored, da kažem, privrednog rasta i razvoja kome se, stalno insistira. Ovde vidimo na ovom grafikonu strukturu i finalne potrošnje po sektorima, gde vidimo naravno da su dominantni saobraćaj, domaćinstvo i industrija, sektori koji su i najveći potrošači. Na sledećem grafikonu možemo videti strukturu finalne potrošnje prema energentima. Ovde vidimo od 1990. do 2018. Ako obratite pažnju za 2006. godinu, to jeste onaj pik koji sam napomenuo u potrošnji, nakon čega imamo pad. Vidimo da dominantni izvori koji se koriste, to su nafta, derivati nafte, zatim prirodni gas, električna energija. Ono što opažamo jeste da se ugalj koji je crnom bojom ranije koristio u nešto većoj meri, a danas ga u nekom delu supstituiše, da kažemo, obnovljivi izvori energije koji u izvesnom meru povećavaju svoj udeo. Što se tiče energetske bezbednosti Evropske unije, glavno pitanje i glavni problem koji se postavlja pred Evropsku uniju, to jeste uvozna zavisnost. Preko 50% energetskih potreba danas Evropska unija pokriva iz uvoza. Naravno da postoje razlike između država, tako Malta i Kipar su gotovo apsolutno zavisne od uvoza, Estonija, Danska recimo najmanje, koje uvoze samo nešto oko 15% svojih energetskih potreba. Što se tiče uvozne zavisnosti, naravno najviše je ona izražena kod uvoza nafte, gde Evropska unija uvozi oko 87% svojih potreba, na drugom mestu je uvoz prirodnog gasa, gde se zadovoljava oko 70% iz uvoza, zatim slede ugalj i nuklearna energija sa 40% iz uvoza. Na ova dva grafikona možemo videti odakle najviše dolazi uvoz nafte i uvoz prirodnog gasa. Dominantno se nafta uvozi iz Rusije, zatim Norveške, Irana, Kazahstana, Nigerije, SAD-a i vidimo jedan deo ovde na grafikonu značajan drugi, tako da možemo zaključiti da ima veći broj zemalja koje izvoze naftu u Evropsku uniju, samim tim je i veća diverzifikacija uvoza. To nije tako slučaj kod prirodnog gasa, gde možemo vidjeti da oko 40% danas gasa potiče iz Rusije od ukupno uvezenog gasa, zatim slede Norveška, Alžir, Katar i ostali. Da malo požurimo. Što se tiče obnovljivih izvora energije koje sam napomenuo na početku da to jeste zvanična politika dugoročnih ciljeva osiguranja energetske bezbednosti, prema energetskom bilansu iz 2019. udeo obnovljivih izvora je sada 19,7. Taj podatak nam ukazuje da je Evropska unija jako blizu zacrtanog cilja za 2020. godinu koji je 20% udela obnovljivih izvora energije u bruto finalnoj potrošnji. Na ovom grafikonu možemo videti koliki je udeo obnovljivih izvora energije po zemljama članica, gde vidimo da postoje izvesne i značajne razlike između nekih članica što se tiče njihovog oslanjanja na obnovljive izvore energije, što je svakako pre svega posledica prirodnih potencijala tih država da koriste obnovljive resurse, nisu svi podjednako, da kažem, nemaju svi podjednako potencijala, a druga stvar jesu i finansijske mogućnosti i investicije koje te države sprovode na ovom polju. Sada dolazimo do prioriteta energetske bezbednosti u Evropskoj uniji koji su, da kažem, napravljeni pregledom evropskog zakonodavstva i evropskih strateških dokumenata. Ja sam ih ovde uslovno podelio na kratkoročne i dugoročne ciljeve energetske bezbednosti. Kod kratkoročnih ciljeva, na osnovu prethodno prikazanih grafikona, jasno se uviđa da kratkoročni ciljevi Evropske unije su pre svega sigurnost snabdevanja naftom i prirodnim gasom. U tom smislu, u zakonskoj regulativi oni definišu koji su, recimo, minimalne zalihe nafte koje države članice moraju da imaju, to je minimum 90 dana neto uvoza ili potrošnje tokom najmanje 61 dana. Kada je gas u pitanju, uredba koja se bavi sigurnošću snabdevanja prirodnim gasom pre svega apostrofira kao kratkoročne ciljeve diverzifikaciju uvoznih ruta, povećanje kapaciteta za skladištenje, kako Evropska unija nema dovoljno i uvozno je zavisna, jako su bitne, dakle, mogućnosti za skladištenja. Zatim, unapređenje prekograničnog transporta, pre svega kroz izgradnju infrastrukture, tu se misli na nove terminale za utečeni prirodni gas i na dalje interkonekcije između članica. Sada na ovoj mapi korisno naveo sam je kada su u pitanju kratkoročni ciljevi Evropske unije na polju sigurnosti snabdevanja prirodnim gasom, možemo videti period pre 2009. i nakon 2009. godine,
Što se tiče izgradnje interkonekcija, belim strelicama su interkonekcije koje su postojale pre 2009. Crnom bojom su označene interkonekcije koje su izgrađene nakon 2009. godine. Plavi kvadratići označavaju postojeće terminale za utečeni prirodni gas u Evropi, a narandžasti su oni koji se planiraju ili su u izgradnji. 2009. godina je i u literaturi često pominjena kao godina koja je značajna za sektor prirodnog gasa u Evropskoj uniji s obzirom na gasnu krizu koja se te godine desila i sa, da kažem, nestašicom prirodnog gasa koju je najviše pogodio jugoistočni region Evrope. Pa na osnovu toga možemo videti neke izvesne unapređenja što se tiče međupovezanosti članica. Kako bi se, kažem, trgovina unutar Evropske unije pre svega odvijala normalnije i time smanjila rizik od sigurnosti snabdevanja. Kod dugoročnih ciljeva, samo ukratko, naglasak je pre svega na elektrifikaciji energetskog sistema, većoj zastupljenosti obnovljivih izvora energije i energetskoj efikasnosti. Kroz ova tri pitanja Evropska unija planira dugoročno da reši pitanje energetske bezbednosti, odnosno goruće pitanje energetske bezbednosti, a to je uvozna zavisnost. Elektrifikacija energetskog sistema pre svega doprinosi tome da obnovljivi izvori energije koji se koriste, a najviše se trenutno koriste za proizvodnju električne energije, dobiju svoju primjenu i u nekim sektorima u kojima su danas manje zastupljeni, pa se tu pre svega misli na sektor transporta, sektore grejanja, hlađenja i tako dalje. To su, da kažem, dugoročni ciljevi. Sad, pre odlaska na sledeći slajd koji se bavi već pokazateljima trenutnog stanja u Evropskoj uniji što se tiče energetske bezbednosti, ukratko samo par reči oko prirodnog gasa, osim što je značajan kratkoročno za Evropsku uniju, on je značajan u izvesnoj meri i kao most, kako se često označavalo u literaturi, ka budućoj niskougljeničnoj energetici u Evropskoj uniji, tako da on je tu negde takođe osim kratkoročnog cilja i neko srednjoročno rešenje. Argument za tako nešto jeste pre svega emisija ugljen dioksida po jedinici energije koju gas emituje. Možemo vidjeti ovde u tabeli da je on značajno manji, gotovo duplo recimo nego u slučaju uglja i recimo takođe manji od emisije u slučaju korišćenja nafte. Za ostvarenje dugoročnih ciljeva klimatske neutralnosti koje Evropska unija teži, planira se uvođenje vodonika kao goriva, pa samo eto ukratko i to vredi napomenuti da postojeći gasovodni sistemi prema procenama mogu koristiti i mešati vodonik do oko 20%. Kako je navedeno od ruske kompanije Gazprom, novi Severni tok 2 bi mogao da čak da bude u izvesnom smislu korišćen i za transport gasa u dominantnom delu, čak do 70%. Tako da vodonik jeste nešto što može da zaživi i nešto što opet spada u dugoročne ciljeve, a da opet, da kažem, postojeći gasovodni sistemi mogu imati izvesnu ulogu. Sad dolazimo do pokazatelja energetske bezbednosti trenutno u Evropskoj uniji. Ja sam ih ovde izvukao tako da oni negde oslikavaju aktuelnu politiku i da kroz ovih par pokazatelja izanaliziramo koji su i u kojoj meri ostvareni kratkoročni i dugoročni ciljevi. Što se tiče zaliha nafte u Evropskoj uniji, ovde vidimo koje su zalihe prema državama članicama. Kao što sam prethodno naveo, 61 dan je minimum potrošnje koje su države dužne da skladište u slučaju, da kažem, prekida uvoza, da imaju određena skladišta i vidimo da ovde većina država članica, odnosno sve, to ispunjavaju. Što se tiče prirodnog gasa, najčešći indikator koji se koristi to je infrastrukturni standard koji nam govori o sigurnosti snabdevanja prirodnim gasom. On, da kažem, nam govori koliko je država spremna da zadovolji potrebe za prirodnim gasom u slučaju prekida iz najvećeg ulaza u gasovodni sistem te države, uvažavajući njene kapacitete za proizvodnjom, njene tehničke kapacitete za podzemno skladištenje i, da kažem, sumu svih drugih ulaza u gasovodni sistem te države u odnosu na potrošnju koja se statistički javlja jednom u 20 godina najveće potražnje za gasom. Prema tom indikatoru sve vrednosti preko N-100 označavaju da su države što se tiče sigurnosti snabdevanja bezbedne u slučaju prekida, da kažem, uvoza gasa preko najvećih ulaza. Ovde vidimo tu vrednost za države članice od 2012. do 2016. Ono što je primetno jeste izvestan trend rasta ovog indikatora za države članice, znači da su popravljale situaciju što se tiče sigurnosti snabdevanja gasom, što je pre svega razlog onih interkonekcija koje sam navodio.
vidimo opet da neke države i dalje ovaj indikator ne zadovoljavaju. Sad što se tiče indikatora koji nam govori o tome koliko Evropska unija smanjuje korišćenje fosilnih goriva. Svako smanjenje korišćenja fosilnih goriva za Evropsku uniju koja nema dovoljne rezerve znači i smanjenje uvozne zavisnosti, pa samim tim i veću energetsku bezbednost. Ovaj pokazatelj ovde nam predstavlja odnos količine fosilnih goriva koja se koriste za proizvodnju 1 kWh električne energije, pa tako vidimo prema vrednostima sad ovde da je od 2010. do 2016. ova vrednost indikatora pala sa 1,27 na 1,06, što znači da se prosečno manje koriste fosilna goriva za proizvodnju električne energije nego ranije. Ovaj indikator energetski intenzitet ekonomije koji sam ovde naveo ukazuje pre svega da se za jedinicu proizvodnje bruto društvenog proizvoda, u ovom slučaju 1000 eura, koristi manje energije sada 2018. nego 2008. i to je gotovo trend u svim državama kao što možemo videti. Poslednja dva pokazatelja koja sam ovde naveo, to su uvozna zavisnost i udeo obnovljivih izvora u bruto finalnoj potrošnji. Što se tiče uvozne zavisnosti, vidimo od 2010. do 2018. da je uvozna zavisnost i nešto porasla, čak i pored svih primjenjenih, da kažem, mera i intenzivnije korišćenja obnovljivih izvora energije. Udeo obnovljivih izvora u bruto finalnoj potrošnji je, vidite, rastao i, kao što sam već rekao, blizu su ostvarenja tog cilja od 20% 2020. Sledeći cilj koji je postavljen za 2030. jeste 32% korišćenja udela obnovljivih izvora energije, pa ćemo to naravno pratiti šta će se dešavati. Na samom kraju par zaključnih ocena prikazane analize. Ono što je glavno stanovište Evropske unije da ona politiku u oblasti klimatskih promena blisko vezuje za dugoročno osiguranje energetske bezbednosti. Energetska tranzicija dobija na zamahu još sa direktivom iz 2009. godine o obnovljivim izvorima energije, dakle sada 2020. mi već možemo ispratiti neke od tih rezultata. Ono što zaključujemo jeste da je Evropska unija blizu ostvarenja tog proklamovanog cilja o povećanju potrošnje iz obnovljivih izvora energije, trend rasta je očigledan. Zatim imamo i dekarbonizaciju elektroenergetskog sektora, izvesne uštede i povećanje energetske efikasnosti, ali kratkoročno gledano, Evropska unija se i dalje ne može osloboditi uvozne zavisnosti prirodnog gasa i nafte. U slučaju nafte, to smo već pokazali prema onom pokazatelju, Evropska unija ima dovoljne zalihe, njene države posleduju u slučaju nekog prekida, a i diverzifikacija tržišta nafte u tom smislu je, da kažem, takva da ne ugrožava toliko energetsku bezbednost Evropske unije. Što se tiče sigurnosti snabdevanja prirodnim gasom, 6 članica trenutno ne zadovoljava ovaj indikator koji i zvanična evropska regulativa navodi, to je N-1. I na kraju, što se tiče kratkoročnih ciljeva još, diverzifikacija gasa još nije u dovoljnoj meri ostvarena. Vidimo da Evropska unija dobrim delom zavisi od uvoza prirodnog gasa iz Rusije. Naravno, u periodu treba očekivati i efekte novog transanadolijskog gasa i nešto je urađeno na polju, dakle, utečnjenog prirodnog gasa i novih terminala koji su izgrađeni. Međutim, kako treba se vratiti na više dimenzionalnost energetske bezbednosti, raspoloživost nije jedina dimenzija energije i energetske bezbednosti, tu je i povoljna cena, odnosno priuštivost prirodnog gasa, to isto predstavlja važnu dimenziju na duže staze i u tom smislu izgradnja Severnog toka 2, Turskog toka, pružila bi svakako veću sigurnost u snabdevanju prirodnim gasom na duže staze, jer obezbeđuje nove rute za uvoz ruskog gasa koji i ustoje i povoljniji kada govorimo o priuštivosti. Sumirajući na kraju energetsku politiku Evropske unije, strukturu potrošnje i sve navedeno, možemo reći da Evropska unija ostvarila izvesne rezultate ako poredimo od 2009. na primjer do danas, ali dalje uvoz energenata, dominantno prirodnog gasa iz Rusije ostaje i dalje neminovan. Energetski sistem, kažem, kako trenutno izgleda bolje, zelenije, ali još svakako nije u mogućnosti da zadovolji potrebe stanovništva i privrede. Eto, toliko, nadam se da nisam puno probio.